Ćao svima, vjerojatno se pitate kakva je situacija sa Kojotom. Pa, nije ni malo bolja, odnosno na prošlu epizodu. Morao sam da prodam svoja kola da bi vratio dugove. To sam ih prodao ispod cene, zato da mi je bila hitno potrebna novac, a i što nisam znao što radi. A ova kola koja vidite, to mi je majka pozajmila da malo vozi dete, ljubi ga majka, dok ne stane na svoje noge. I pošto sam se prilično iznervirao sa ovom celom pričom i pošto mi je dosta sedim kući i da tugujem na svojom sudbinom, jer emisiju ne mogu da pokrenem, televizije imaju nerazumne zahteve kao da pravim Farmu 15, IT kompanije traže nacionalnu frekvenciju, a plaćaju koja se emitujem na televiziji Donja Mrčevci, vreme se nešto menja. Piti se gde idem, verovatno, idem kod mog brata Ćose. Zašto idem kod brata Ćose? To je logično pitanje, i ko je brat Ćose? Ćosa je, Ivan Ćosić je kreativac, osoba koja ima razmišljanje, što kaže Englezi, out of the box. Znači, ume da razmišlja lateralno, kako bi rekao naš narod, jeli? I on je osoba koja ponekad u problemu može da vidi priliku. Kako se to, jel? Ajde, ispričat ću jednu priču koja je meni ostala uvetu. Treba dođe da živi u Beograd. On je tražio posao i ne mogu da ga nađe, naravno, jeli? Nema posla baš u Srbiji, ni tad, ni sada. I onda je čuo da njegov prijatelj, dobar prijatelj, dao otkaz u sezoj agenciji gde je radio kao dizajner. I to je dao otkaz tipa u petak večer, nešto SMS-u. I kaže njemu Ćosa, idem ja umesto tebe u ponedjeljak na posao. Što je čovjek da si normalan, kako ćeš mislim, znaš, kaže nije problem, idem ja. I pojavi se on u ponedjeljak, ode kod šefa, dobar dan. Kaže ja sam taj mi je ono kao prijatelj, jezda, kaže najgora moguća preporuka što mi je on prijatelj, ali sve što zna on da radim, znam i ja. I kaže, ako me zaposlite, evo na 15 dana test, da vidite, kaže, kakav sam, sigurno ćete mi zadržati. A kaže, sad vi da raspisate konkurs, da kandidati dođu, poštuju CV, to kaže, opet vam treba tamo 15-20 dana. Tako da faktički ništa ne gubite. Mislim, što jeste istinito, ali da se neko sedi tako nešto da kaže, nije baš jednostavno. U svakom slučaju tako i bi. Ćosa je ostao da radi tamo, pokazuje se kao vrlo kvalitetna osoba i oni su ga zadržali. Taka osoba vam treba u situaciji kad sedite kući i ne znate šta bi sa sobom i osjećate se krajnje loše i nije vam ni od čega. Neko da vas malo pogura, da vas ohrabri, da vam da neku ideju koju vi možda nikad ne biste pomislili.